iznenađenje, neverovatno je, mislim, sve je fenomenalna ekipa, fenomenalni ljudi, nekako sve ide kako treba za sada, ako smo drvo, nekako ide sve super. Momci, u PU Voždovac upao počinilac sa bombom. Znači, ne zna se da li je prava, drži dva inspektora i jednu službenicu kao taoce. Ova interventna obezbeđuje, čeka se saj. Ajde, idemo, ajde. Ne znam koliko smijem da sad oddajem, ali bila je ta druga epizoda, neki bombaš koji je upao u policijsku stanicu, tako da je bilo tu dosta opasno i uzbudljivo. Ljudi kad su u tim situacijama koje, u kojima mi pričamo ovdje, kada dođu u te neke granične, te neke situacije pred ili samoubistvo ili neki čin koji ih odvede tude gdje su, ulaze u te neki tunel i sad naš je cilj da ih izvučemo odatle, da pokušamo. Tako da veoma je zanimljivo sve o taj rad i istraživanje sve oko toga. I jeste policijska na neki način, ali opet drugačije se bavi emotivnim mislim, stvarima. Šta se dešava u MUP-u, kako posao utiče na nas kao pregovarače i kakve su promjene u našim privatnim životima. Spolje izgleda kao da je neki veseo lik, ali na neki način misteriozan, jer do nekako igra na dve strane i trudi se da se ne zna baš kojoj strani pripada. Zanimljivo za igru, u svakom slučaju. Polako. Tu smo da čujemo Branislava.